Zovi decu. U podrum da suđe. Bešte, šta je ovo, pitaj Boga. Ajde kod babu, brzo vamo. Brzo. Bešte. Zovi babu. Brzo. Ulazite tornado. Ulazi bre. Lele, daj ove stolice da unosi. Ne diraj bre tome. Kako da ne diram, sve će da puca, gleda. Kuda nešto nosi, loži. Pa nosi od... Kažem ti tornado, skrivi. Beži bre, beži u kuću, u podrum da suđe. Ajde, Pepi. Kevo! Tornado! Da se beži u podrum, ej! Ode. Beži. Šta spušta? Gasiti televizor.